Želio bih da se zahvalim Tomasu Bušu i ostalim predstavnicima koji su nam divno, na divan način i koristan prikazali čitav današnji plan i program koji je bio sažet i veoma, veoma poučan. Želio bih da istaknem i da su odgovori na naša pitanja bili veoma korisna i mislim da će nam ovo veoma pomoći u našem daljem studiranju. Informisanje o Erasmus Plus sistemu bi trebalo da bude, da nas podstakne da učestvujemo u njemu i mislim da su mladi generalno, kako smo danas zaključili, slabo informisani o tom sistemu i mislim da bi ova današnji ovaj panel trebao da nam pomogne da se uključimo više u sam proces eurointegracija, da mi kao pojedinci, kao studenti učinimo nešto više u napretku naše zemlje i kao studenti da iskoristimo sve povlastice koje nam pruža Evropska unija kroz sve svoje projekte i mi treba da nastojimo još više da se informišemo. To su obimni, veliki broj projekata, tako da treba da se potrudimo da budemo što aktivniji studenti.